Poštovanje narode i dobrodošli u naš novi video. Pozdrav! Ovo je video, nije dnevnik, nije pres konferencija za štampu, nije ovo, nije ono, znači pitanja, odgovori vi što ste pitali, mi ćemo odgovoriti, a isključivo ćemo odgovarati na ona relevantna pitanja. Samo jednu stvar da kažem, ima i oni ljudi koji su takvih umova što mogu svašta napisati, to meni nije čudo, nego hoću da kažem jednu drugu stvar. Znači, ljudi pišu svašta svakome i to uopće nije nikako čudo. Ja generalno se ne obazirem uopće ni na kakve loše komentare i to je jednostavno meni smiješno. I da napomenem da sam ja već imao YouTube kanal sa 25.000 pratilaca koji sam izgubio zbog autorskih prava, i to da se zna. Evo ovako, narode, mi ćemo krenuti s vašim pitanjima. Kaže, prvo pitanje je bilo ovako, nekako ja sam, znači najrelevantnija da izdvojio. Kaže, kad idete na posao i od čega živite? A i ovo što ja radim je posao, odnosno što mi radimo je posao. I YouTube je posao, i pjevanje je posao, i sve ostalo je posao. Znači, mi radimo jednostavno show biznis. Show biznis, šta to znači? Mi odemo, Džana i ja, ljudi nas pozovu da im uljepšamo svadbu, neko slavlje, rođendane, znači neke razne stvari, sjelo, nebitno. Jednostavno, ljudi nas pozovu, počaste nas, mi dođemo i uljepšamo im to, oni kažu, hoćemo da nam vi dođete, ne pjevamo, nego čisto da budemo tu, negdje i pjevamo. I znači i to je posao, i pjevanje, moj nastup i tako dalje. Idemo dalje, kaže, jeste li kupili patike u Memićima? Postavio je pitanje naš gledalac, isto neću kazat koji je, imaju ta sve pitanja. Jeste li kupili patike u Memićima? Nismo išli u Memiće na pijacu i nismo uspjeli naći taj broj 48, tačnije 48 i po. U tog momka je noga, ima taj jedan prst njegov koji je malo duži gore i zato mu treba te patike 48, malo nam je to teže naći. Nismo našli, ali tražimo, naravno, i dalje. Kaže, koliko ima godina vaš sin, jel vi ne vodite sina nigdje? Ljudi moji, pa ovo je meni pitanje koje, zar može, nemam riječ, možda ga dijete kako postavili, šta? Sin je odrastao, momak jednostavno ne želi, želi svoju privatnost, ne želi da snima i mi to poštujemo, znači nemoj da priča, on se zove Bilal, što je, to možemo kazat, i odrastao je momak. A jel ga vodimo s nama, normalno da ne ide, neće da ide s nama jer je veliki, nisam ni ja išao sa svojim roditeljima, a niste ni vi išli sa svojim roditeljima, vjerovatno. Kad ste bili, volili ste se igrati s djecom ili s djevojčicama ostati, ili kad sam bio malo, pogotovo kad sam bio malo već, ima nema šanse. I tako. Zašto kad snimate na YouTube, imate li koristi od toga? Zašto snimamo na YouTube? Pa snimamo, prvenstvo rekao sam, show biznise. YouTube nama otvara vrata, kao što eto rekao sam, ja se bavim muzikom, to mi dođe kao jedan vid reklame. I eto, vidite, malo prije sam rekao, znači ima ljudi nas pozovu, da nije bilo YouTube-a ne bi nas zvali na taj način da dođemo negdje da budemo na veseljima njihovim, tako da im to, što oni kažu, uljepšate nam, kaže, slavlje. I kaže, i šta kaže, imate li koristi od toga? Od YouTube-a, što se tiče trenutno, to je sitno. Znači, sitno, ima nešto, ali sitno, kasnije će valjda biti,
odnosno nema tu ni naši najveći youtuberi, par youtubera velikih kod nas u Bosni ima, zarađuje, a ovo, ono, zarade ljudi neku platu finu, a mi još nismo došli do toga, naravno, mada smo počeli plaćati porez na naše sume koje dobivamo, te sitne, plaćamo porez, znači da li mi zarađujemo 100 maraka ili 10.000 maraka, mi moramo platiti porez na to. I to znači i zdravstvo. Sad, koliko košta jedno večer Nerko da gosti? To zavisi šta se pjeva, da li svadba, da li je rođendan, da li je neka privatna zabava, da li ja dolazim sam, da li trebam povesti klavijaturistu, da li treba doći Džana isto sa mnom ili tako, more stvari tu ima. To je najbolje, javite se mi na Viber, WhatsApp, nema veze, sve isti broj tamo, moj ili Facebook, i dogovorimo se jednostavno. Eh, ovako ljudi, znači, pitala me, ja mislim da je Alma pitala, sad ne znam, tačno, da, Alma me pitala zašto Džana ne uradiš nokte i zašto uvijek si onako u kompleci tip top našminkana, a nemaš nokte. Evo ovako sada ja kažem vezano za nokte. Ja ne volim puno da lakiram nokte, jedino ako su neke posebne prilike, ali ljudi, ono, kad lakiram nokte moram non stop to i da skidam, pošto onako dosta imam i obaveza po kući, imam dosta obaveza i oko svoje porodice, imam dosta obaveza i oko svoje djece, tako da men to smeta da ja moram sad svaki dan nešto to skidat pa ponovi nalakirat, a što se tiče nadogradnje noktiju, to sam radila, ne znam, možda nekih 5-6 put, isto tako nisam bila zadovoljna, nije mi to dugo trajalo, nekih možda 20 dana, prvi put kad sam nadogradila, dva nokta su mi već pukla za 5 dana, tako da nisam bila zadovoljna, ne kažem, ima djevojaka koje rade nokte i koje su onako savršene, pa sam malo razmišljala, pošto sad je ljeto, da uradim nokte i da bar dok su ovi ljetni periodi, eto, da budem onako u kompletu. I naravno svaka žena je ljepša i sve, samo ja opet kažem, zato što imam dosta posla, znači po kući i dosta kuhanja, i nekak mi ne ide nokat sa kuhanjem. Eto, zbog toga. A pošto sad ću slabije kuhati, pošto je ljetni period, pošto su onako vrijeme godišnji odmora, pa ću ja da uradim nokte. Ako ima neko da mi preporuči, nekog ko radi onako kvalitetno nokte, eto, javite mi, pa ću onako da se odlučim za neku ljetnu nijansu. Možda nešto, pošto vi znate da ja volim plave te pink bojice, pa možda u tim nekim bojicama da nešto odradimo sa nekim šljokicama. Eto, ako imate nekog, vi mi preporučite, ja ću otići, samo da je bliže ovdje, znači okolica Živinica, da ne bi morala ići negdje dalje, pošto ljudi nemamo vremena, mi smo dosta onako zauzeti, dosta ljudi nas izovu, dosta nas angažuju, dosta onako za rođendane, za fešte, tako da i Nerko je umoran i ja sam, naravno, to je što tiče nokata. Idemo dalje. Pitali ste me, ja mislim vas više sada, ja ne nabrajam koji me sve pitao, nećemo imenovat, pitali ste me je li sve na men prirodno. Iznenadilo me onako što ste me pitali je li moja kosa, baš me onako iznenadilo, možda i djeluje, ja ne kažem onako, pošto kad izađem ovako negdje pita me neko, Džana, je li to tvoja prirodna kosa ili je to nadogradnja? Ne, ljudi, ovo je moja kosa, ja već dug niz godina, znači, održavam svoju kosu na najkvalitetniji način, i tako da je moja kosa, i baš tu treba i vremena i dosta strpljenja da bi vi imali ovakvu kosu. Ali eto, svima ću dat koji žele ovakvu kosu da imaju koja gustu i zdravu, znači daću jedan savjet, nemojte je samo prat često. Eto, to je od mene savjet. I koriste šampune bez hemikalija, znači možete ono na bazi bilog luka, ne znam, sa nekim blagim tim mirisima, a ne ono, svi mi trčimo kao da ljepše mirše, da bude bolje, a kvalitet je nula. Tako da, i nemojte misliti da je što je najskuplje, da je najbolje za kosu.
Ja znam dosta svojih drugarica koje su koristile te najskuplje preparate, pa im je otanjila kosa, pa su ostale bez kose. Zato nemojte vjerovati sve što čujete svojim ušima. I sami možete dosta da napravite i maske i prirodni za kosu, kod kuće sami sebi, znači možete od, ne znam, evo znate sami, od maslaca, od jaja, od domaćih nekih proizvoda, znači možete napraviti masku za kosu ili od nekog voća, od banane, nebitno. I tako da dok pogledate neku emisiju ili dok pogledate naš video, nek vam tu stoji pola sata, naravno operete kosu, isperete, imat ćete predivnu kosu. Tako ja to, znači, radim. Evo, pitali ste me da li sam uradila šta na sebi estetsku. Ne. Ljudi, sve što imam na sebi, to je majka priroda, tako da se zna, znači, i nikad ne bi, jer nema potrebe, naravno, da radim na svojoj onako liniji, malo više sad vježbam i izbacila sam neke nezdrave namirnice kao što su slatkiši i to sve što goji, i to je najbitnije, ostalo sve, znači, nikad ne bi ništa na sebi uradila. Neko nam je pisao, ne samo meni nerki, urate botoks. Ja ne bi to nikad uradila, jer tu nema potrebe, to se može pustiti. Botoks nikad ne bi uradila, znači nigdje, posebno ne u usne, iz razloga što nikad ne bi, znači, silikone stavila usne, zato što može se dosta i sa šminkom postići. Znači, možete vi, jel ipak to smeta, to onako vještačko, onako kad vi uskladite neku šminkicu i neke malo bolje olovke, možete fino da istaknete svoje usnice. Eto, to što se tiče toga. Da li Džana ide frizeru ili sama održaje kosu? Eto, malo prije sam pričala već za kosu. Ja, ljudi, godišnje odem frizer, onako kad treba malo vrhove ošišati, evo već mi je sad vrijeme, ali vjerujte da mi je žao, pošto ja volim, onako duga kosa mi stoji i nekako volim svoju kosu, i to je nekak moj taj zaštitni znak, crna kosa, duga, posebno kad je popeglam, sad je nisam popeglala, sad sam je onako malo navrčkala, ali sama sebe i šminkam, sama održajem kosu, ponekad odem kod šminkera, to onako ako je za posebne neke prilike, pa eto, i to ispadne lijepo. Ovim putem pozdravljam, znači, svoju šminkericu na Idu, isto zle, poljubat za nju. Neko me pitao koliko sam najbrže vozila auto. Pa vozila sam 220 na autobanovima, a i tu sam... 220. A i tu sam onako, ljudi, sama se noga. Ja inače sam protiv toga da se vozi brzo, inače sam dobar vozač, ali ne volim brzo vožnju, ne volim ko brzo vozi, jer i sami znate da kad ste u autu i kad se vozite, da uvijek možete očekivati najgore i nikad ne znate... Ne znam koliko vi da se čuvate, ne znate ko vozi u susjednoj traci i tako, nebitno, posebno ovi kamioni kad idu, može čovjek slučajno da zaspi, već smo to pričali, i tako da protiv sam brze vožnje, onako 130, 140, volim ono kad putuje. Na autobanu? Pa da, na autobanu, na to sam misla. A ovi naši putevi... Držimo se ograničenja. Pa držimo se ograničenja i ja volim da se vozim onako 60, 70. Ne volim kad neko srlja, kad neko vozi brzo, posebno gdje to putevi ne dozvoljavaju, zato nam se dešavaju ovi udesi i to sve. Treba se, ljudi, čuvati, posebno ako vozite djecu, morate biti pažljivi. Ja brže vozim kad idem sama, a kad vozim Indu i kad vozim, naravno, nekog u autu, uvijek sam smanjen brzinu i eto, što se tiče vožnje, to i to. Pitali ste me koje su mi boje najdraže, znači od odjeće, od ne znam već od čega, znači bilo čega u životu. Ja i kad bi kupovala auto, ja bi sebi kupila plavu, znači volim boju, najviše volim kraljevsku plavu, volim crvenu i volim onako bijelo. Boja odjeće. A najbolje, pa da, boja odjeće, najbolje mi stoji plava. I plavu izuzetno volim, znači ovako nešto, kraljevska plava, ako što ova moja torba. A ja koju? A nerku, koju ti voliš boju? Aj ti da čujem, ti znaš. Pa ti voliš najviše bijelu. Bijelu boju. Ja, nerko voli ja bijelu. Ja volim bijelu boju. Eto, tako da znate, nerko voli bijelu, ja volim bijelu, ali više volim plavu, a lijepo mi stoji bijelo i sami vidite iz priloženog. A nerko voli bijelu, znači ja plavu, kraljevsku, nerko bijelu. Brena voli plavu. Brena voli plavu. Brena voli plavu. Da. Često mi postavljate pitanja koliko košta da gostujete ti nerko kod nas za rođendan, za neku feštu, da nam uljepšate onako naše slavlje. Mi smo tu za vas, vi možete nas kontaktirati putem društvenih
mreža, Facebook i to, a imate i telefon, možete nas nazvat, možemo se dogovoriti, naravno da možemo doći da vam uljepšamo večer, znači tu smo za vas, naravno da vas Nerko osvježi sa svojim glasom, a Boga mi i ja, a Nerko više, vi svi znate koji je Nerko umjetnik, tako da uvijek je tu za vas, nazovte, javite se, doćemo, uljepšat ćemo vam društvo, družit ćemo se, bit će ludo i nezaboravno. Eto, toliko, znači što ste me pitali, pitali ste me i za cijenu, ali nećemo za cijene sad govoriti ovdje, znači kad nazovete, sve ćemo se dogovoriti, nazovte, javite se, nismo skupi. Moram da kažem da nismo skupi, pošto sve zavisi ja šta želite i gdje ste, sve zavisi gdje se putuje. Senada me pitala što ja pričam ekavicu. Naravno, Senada, da ja pričam i ekavicu i... I ekavicu. Da, znači nema tu nikakve veze, bitno onako da se razumijemo. I to je onako svjetski, vi znate svi da sam ja svjetska žena, tako da toliko što se tiče toga. Pitali ste nas koji nam je najdraži grad na Hrvatskom primorju. Znači ja najviše volim onako Dubrovnik, volim gore da idem iako i skup, a volim dosta dole i Makarsku rivijeru. A Nerko, što ti, koji ti voliš? Pa isto, dobro, ne, svi su gradovi dobri. Ja volim more i sve je dobro. I svi otoci, ali eto, to je samo ovako, naravno, na vagi, neki je malo ovako, neki, znači svi, čak i naš Neum je fantazija sad, izgradio se i boli glava. Neum noću, Neum danju je vrhova. Da. I narod često dođe dole u Neum i ode kod hotela, spusti se, obište narod, imam i našu obalu i s ove strane, malo prođite pa da vidite. Sa druge strane Neum, da vidite veličinu tu, kako je to se izgradilo, znači baš ono, nije to više Neum mali gradić. Da, sad je baš onako prelijep grad što se tiče namor, znači ja, Bosne, baš je lijep. Još samo aerodrom kakav će gorda napravi, na brdu bio bombona. A mogu li ja da kažem, samo da ti kažem da je meni svaki grad na poseban način lijep i svaki grad ljudi ima tu svoju neku čar, nešto onako baš što čovjeka privlači. Ma naravno, naravno. Da. Jer kad putuješ ti moraš znati zbog čega putuješ i kako to iz zadovoljstva sve doživljaješ i kako razgledaš i sve, nemoj, ljudi putuju i ne zna zbog čega putuje, ne zna šta, zbog zašto on tamo, u što gledaš, ovo ono. Nas interesuje sve, mi smo znatiželjni, baš ono, kao pravi turisti. Da. Bez obzira što smo iz Bosne, mi kad putujemo i kroz našu Bosnu, nas interesuje baš sve. Mi gledamo naše kuće u Hercegovini, Crije, zavirujemo u detalje, oluk kakav je. Da. Tu, a da ne pričamo sad o drugim stvarima, o spomenicima, o stecima, ovo, znači sve nas interesuje, sve. Da. Pitali ste koje je Nerke omiljeno jelo? Koje ti je omiljeno jelo? Pa isto, ja ne biram puno, ali ono, volim pire, na primjer. Najviše, da. Pire. A šta ja volim? Pa šta ti voliš? Pa i ja isto volim, ljudi, volim onako sve što je od krompira, a to baš smeta mi, dosta moram da izbacim ovako kad sam na dijeti, a baš volim, znači sve, ja sam isto oni švabe, baš sam uništivač. Kartofel frese. Da, uništivač sam to krompira i volim, ono kad dođem kod nekog, ne morate mi ništa, bitno je samo znači od krompira, nešto iznesete, pomfrit, nebitno, bilo šta krompirće. Nismo ljubitelji puno da volimo meso, to smo već pričali, mi to... Nije da ne volimo, ono, nije da ne jedemo, jedemo ponekad, a da smo sad oni meso jedini smo. Znači više smo onako za povrće, za voće, za neko krompirće, eto, tu sam htjela da kažem. Nas mesari svi mrze poživjenicom. Ne volim, posebno mene, da.
Ne voli nas nikak. Jel ja ljudi kad kupujem, ja njima kažem da ćete mi 250 grama, čovjek zine u mene konta, ali eto ono moram zbog djece i ponekad, znate kako, zbog zdravlja. No ne, zato ne svraćamo nikad, pa, ugodini to kad svrati, ona ti 250 ugodni jednom, pa, ako, zato, ako pravi sarmu. Pa da, pa zato i kažem, kad uđem godišnje, znači oni me i ne vole, još malo kupite ono. Ali eto neko mi je pričao da, ne znam gdje je bio u mjesnici u Njemačkoj, kaže ništa to, Džana, tamo kad uđeš ne kažeš 250 grama, ništa, jel, mesa, ništa to ne... Tam ide, na primjer, tam kad čovjek uzima albes fund, to je veliko, znači to je pola od pola kile. Ja. Sad, kad bi Švabo rekao tamo daj mi kilu mesa, pa ljudi bi svi zimili u prodanci, zaibretio bi se mesa, rekao, gdje ćeš jarane sa kilo mesa toliko. Da. Eto narode, to je to što se tiče u ovome kvizu, pitanja i odgovori, kviz, u ovoj epizodi pitanja i odgovora. Ovo inače nisu česti videi, znači rijetki su, jer ko imamo mi naše live-ove i tako u emisijama, mi to sve kažemo, ali eto, napravili smo u jednoj emisiji su čisto neke stvari, rekao sam je već jednom. I da ljudima bitne. Odgovorimo, naravno, onako koji nas je šta pitu. Sad, nismo na sva pitanja odgovorili, tu sad ne bi moglo nistat koliko nas ljudi pitaju i postavljaju. Ali eto, na ono što smo stigli, odgovorili smo, a vi svi kog zanima šta o nama, pišite nam ljudi, pitajte nas, tu smo da vam odgovorimo. A dotad, zaprate naš kanal, udarte like, pretplate se na naš kanal, volimo vas puno. Džana i Nerko. Ćao!